Mislio sam da pošaljem žipkicu, ali ja u to sa ovim znakom. Ej, jesi lud, Zoran. Pa moram si ja malo šaliti na svoj račun. Smeha nikad dosta. A je li ovaj auto smeh? Pa kako za koga? Pa da počnemo. Svaki auto ima pa da počnemo, ali opusti se zoki, auto ti je nov. Znatno lakše, mekše i tiše prelazi preko neravnina nego nemački konkurenti, a dodao bi i udobnost. Slažem se. Imaš multisense sistem koji reguliše modove vožnje, eko, sport itd. U zavisnosti od toga ti se menja izgled instrumentabla. Wow. Ta modovima menjaš odziv upravljača, pogona itd. Infotainment, dakle dobar i Bose ozvučenje ako je taj paket opreme. Da, da. Osobe prosječne visine 180 plus imaju dovoljno mesta i na zadnjoj klupi kao i na vozačom mestu. Materijali koji su korišteni su po meni ok. Centralni deo klasika deli sa većinom vozila tog godišta u Renault. Meni se nešto pretjerano ne sviđa, ali dobro stvar ukusa. A sad srce, to jest agregat. Pucaj! 1.5 DCI svi znamo, pouzdan agregat koji se modifikuje kroz godine, ali ono što i svi također znamo je da ne trpi loše gorivo. Pitat ćeš me sad sigurno, a gdje da sipam kad je svuda krš? Pa da! Pa, šta da ti kažem, Zoćo, što bi moja baba rekla, kad ne znaš šta je dobro, ti uzmi ono što je skupo, eto, probaj tako. A reci mi benzinci. Znaš kako, Zoćo, iako volim benzince, sa tim malim benzinskim turboagregatima nisam toliko upoznat i ne želim da ih komentarišem. Znam da imaju veliku turborupu kod svih proizvođača, za pouzdanost, iskreno ti kažem, neću te lažem. Ok, Gangi, hvala na izdvojenom vremenu. Nema na čemu, Zoćo.